Znači, probajte 3 tehnike najlakše koje mogu da vam pomognu u svakom trenutku kad vam je prevelika buka u glavi. Znači, brojanje od 17 do 0. Tapkanje ovdje. Evo tu. Ništa više. Za 1 minut. Koliko vama odgovara, koliko je vama potrebno. I da pitamo naše srce šta je najlepše za njega u tom trenutku da razmišlja. I šta nas to raduje. Znači, koliko god da je trenutak težak, ništa nećemo da promenimo na bolje ako mislimo na strah, ako sami sebe paralizujemo. Ajde da dozvolimo sebi, ako ne drugo nešto, ali barem da dišemo punim plućima i da damo sebi olakšanje. Ljubim vas puno, pa se čujemo.